Aloha ljudi, Đandra ovdje s vama, to je moj drug Petar. Ćao ljudi, pozdrav. Mi ćemo danas snimati Clean racing. Clean čevi. Standard. Samo ću ja da isključim ovu muziku. To je baš ne vidim. Ajde da krenemo. Ja sam nuba, Petar još veći, tako da... Zato ovo će provima da pređemo 200 metara, ali dobro. Stići ćemo nekako. Stići ćemo za jedno mjesec dana. Snimit ćemo drugu epizodu ponovo početak. Da. Ako stignemo do 200 metara. Gdje ćeš? Gledaj ovo. Ja nešto rekao. 196. To sam ja toliki noob, brate. Poslije ćeš ti još jedno da igraš, Petre. Ako sad ne stignem 200, imam da... Prekinem snimanje. Prekidanje odmah. O, zakoči sunce. Ovdje je stvarno zajebano, iskreno ti kažem. Ovdje kad se spuštaš na ovu planinu, tu uvijek zakoči. Da. Nemo da si se prevrnuo ni Evo slučaj. ga, prešlo 10 metara. Imam 5000... 5000 level bonus. Gdje si krenuo? Čubreno, zamaseni. Oj, sa prske. Oj hoćemo mi to 400 metara, dođemo do 395 i onda ćemo preturimo se. Daj Bože. Da, i to daj Bože da stignemo. 360. Šlajfa. Plak. Plak. Level bonus. Prešlo 400. Ako uđe nekog u sobu, ako nas prikne. Jebi ga. Što bi Đeda rekao, zajebave kontra. Petre, trči tamo i reci snimanje u toku. Snimanje tako. Čuli smo, ajde. A ne, stvarno za malo milost neće i rečeno. Tako mene mama, ja krenuo. Snimam sve, došlo sve izbiso, još tu daj, sve iz početka. I došao već kraj snimka, mama sam ulazi i počeo priča nešto. Ja rekao, dobro, ovo gotovo je već da ja da počnem. Rekao, mama, viš da snimam, čovječe. Ko me zvao? Niko. Sad me neko zvao, da. Niko. Ko me zvao, da? Molim vas sam pustiti objekat. Ja sam ovdje security. Ti si kurac na biciklu. Aj, izađi. Oooo! Ostavi djecu, izlaz napolje. Ćao, Laki. Ćao. Alo! Ostavi djecu, izlaz napolje. Evo. Laki, evo, ne diraj djeteta. Ovo su od mog druga, brati. Šta je to? Snajka. Zezaj si ovdje. Ostavi djecu na mir. Da, mama. A kakav mi Miloš smiješan. Još malo pa 300 metara. Mislim, još 50 metara. Pa, došli smo. Nekako. Ove ga šlajfa. Daj, poslije ću nabuđim ove gume malo da stavimo eksere na njih. Da pobadaju. Da sipamo soli malo. Ne može da šlajfa više. Kakav je Miloš ova. Jo Bože. Nastavi, živo. Idemo, ajde. Šta ti je bilo? Nos ti je malo prokrvario i ništa više. 50.000 već. Sine. Petre. Molim. Gamersko pitanje. Tačno. Clash ili devojka? Devojka. Šti? Zašto? Zbog sira. Zašto mi igramo igrice? Reci, Petre. Zbog... Sira? Šti? Evo što je stvarno postavila da sam. Ajde, prebeži tamo. Petre, kako možda izabereš devojku pored svega toga? Monster kill. Jo sam tu madre! Evo je stvarno zezanje. Zašto sam snimao da šta radimo? Don. I si snimao skoro pitanje i odgovori. Jesam, pre 2 mjeseca.
Skoro. Šte? Brum, brum. Šta smo sad svi začutali? Petre, Molim, samo tebe očekivao da ćutiš, pričaj nešto glupo. šta ti mene očekuješ? Snimačku ludu, pardon. Znam da si ti klomon, tako da napred. Da, to po profesiji. To mi uvijek blaže da izigramo klona u... To ti ja kažem, pred djecom da se blamiraš. Hvala Bogu, ti nas djeca ne vide. Hvala Bogu što nemam kameru, ali ugradit ću ovdje pored, zalepit ću lepljivo tranko. Never! Oho, stage neki tamo. Da li da kupim stage ili da kupim motor? Za ovu. Ne tu. Ali prvo da kupim motorčić, ne. Da, Sinak, prvo ovo mora da se kupi, razumeš? Kad to budem kupio, onda mogu s tobom da se zezam s tobom koliko hoću posle. To je meni laganica posle. Pridržavam Petre da ne bacimo... Držim. Otišli smo 30 metara. Sjećaš se Petre kad smo se svi u školi napalili na osinje? Da. Pola škole igralo u sunce. Takmiče se ko ima bolje kola. Šta, takmičili se... Ovaj kupi autobus, nemoguće. Šta, takmičili se kome je više izdržljiva guma na snegu? Da li to žlajfa ili ide dobro? Ali sad niko se više ne igra ovo. Ne sjeća. Sad svi podsjetimo naše dragi drugare. Jese, ovo snimamo da zaposjetimo sve one koji ovo ne igraju. Tan. Ovo jeste šema koju besplatno dobiješ, ali zato je najgora. Sve što je besplatno... To uvijek bude dobro. To je najbolje. Sve, znači svaki telefon ako kupujete, gledajte da bude što jeftiniji, njemu kamera je... Zakon, sine. Znači 0.5 piksel, to ti je ubija šta radi. Samo. Šta? Megapiksela. Opa, new record, idemo do 600 da šlajfamo. Šlafaj, Luki! Brže to malo. Što Luki, Džondro? Tako ja zovem Luki. Sad ga nagari. Ne može. Gume nisu oce... Ovo zimske, bre. Ma da, šta ovo nije za šumicu. Nema, for love. Ovakav džipčina, znači ovakav Land Rover ne može ništa da uradi. Ma da, ovo je... Kaže se Land Rover. Cip. Šte? Znaš kako biti dobar drug, brate? Uvijek zvati druga kad ti nešto treba? Ne. Nego ovako. Šti. Ton. Uvijek biti dobar drug je da od njega tražiš 100 evra svaki dan. Tako. Da mu uđeš na telefon i izbišeš sve na klešu. Da mu zustaviš zbajeve. I da mu zustaviš sve što počne gradi. Tom Hall na 8. ti mu zustaviš. Točno. Ti to meni svaki dan radiš. Ja, dik. Da. Inače, Džondra je u Clashu žešći pro, ja sam noob koga je on navuko da igra Clash. Ja te navuko. Kako možeš mene da osuđuješ da sam te navuko? Pa ti dotični stalno pričate o Clashu, ja nisam mogu da ne izdržim da ne krenem ja da igram. Pa da, to jeste. To je istina, ljudi, ja ne mogu da lažem samog sebe. Šta ćeš? Ajde, Petra mogu, ali samog sebe to ne nekad. Da, ja sam toliko dobar čovjek. Vidi ga, mali se sad zašlefo. Zašlafo. Ali sam sad lupio. Sad sam rekao. Gdje ćeš, Ruki? Pod punom ovo radi sad. Gledaj, gorimo mi 5 metara. A daj, kako ne mogu? Što si ti smiješ tamo? Ajde ti ovo pređi. Fail. A daj, ću li ja... Tako je, Ruki! Sad ću da se prevrnem na najtu. Tiše. Ko pada neki se. Što, bebe? Ne mogu da verujem. Ma daj, šta mi ti ovdje? A beži bre tamo, šta? Džondra sad opću nešto, ja kažem pip. Pridržavaj tablet.
Šta mi je ovo, Petre? Nemam sad. Sad ću ti kažem. Koliko? 15 do pola 19, koliko? Proči. Vidi. Sad ću ti kažem. Kako ti znaš koliko snima, ne znaš ni koliko smo počeli? Počeli smo pre... Tam, malo, možda tam, 5-6 minuta. tam. Šta bre, 5-6 minuta? Pa koliko ti u prosjeku traje klip? 15. Savršeno. Može više, iako traje 20, nema veze. Jel tako ljudi, vi obožavate moje klipove, malo sutra sve dislajkove, ja. Naravno. Sad, pošto sam ja ušao klip, popularnost ima ti skoči. Da, šta ima da mi skoči? Kod Serbian Endermanu, preko noći. Pa da, to ti ja kažem. Odmah ću sutra pravim reklamu 50.000 subscribera, sve ti, to ti kažem. Već imamo klip, već imamo klip. Pa već smo... Odmah posle ovoga. Je, pa to ti kaže. Odmah čim si ti ušao, to ljudi odmah se napala. Ako čuju tvoj glas, ne mora slika. Sab. Samo ću sutra da uđem i da vidim, ete ga 50.000, imam da padne sa Da stolice. više nego PewDiePie. I pluj, gdje ga njega nađe, sine. Pa ima najviše subova na svijetu. Pa to jeste. Znaš koliko zarađuje godišnje? Milijardu i nešto. 7 miliona. 7,5. Koji je to početnik postiš? Jes. Zarađuje 2 dinara. Za šta ti je 2 dinara? Kakvi milioni, kakvi bakrači. Pa bolje da zarađujem 2 dinara nego zarađujem neke milione, šta će mi? Vov žaka, šta ćeš više? Je. Zašto će mi milion? Da se hvalim da sam milioner, šta? Što rekao ono iz Eurobanke, kako je? S tvojom platom si mogu da uzmeš iz milion, šta će mi? Pa svima si mogu zagledati da si milion. I to i upravo kaže, šta je? A šta je milion? Reci Petre, milion ti je jedna dobra kola, 10.000 evra, šta? Šta ti je milionče? Proćeraš odmah. Pa ja ti sam... Koliko je slota? Ajde, 5 miliona, to je opet zajebana cifrica, ali... I koliko je slota? Ako ne možeš sad da ga išfajla, ja ću sad da nabuđim tako gume da ima da leti kroz ovo, sine. Ima samo dosta je trag. Sad ću ti još malo motorče. Pa Na da, sad 75.000. će još malo. Sad će još malkice. Kad bi došao do 600, ja mislim da bi to bio gotov motor. Šta ne bi? Sigurno. Ja mislim da bi moj 5.000 viška. Bar. Pa evo. Veruj meni. Tam. Đuro! A i ona muzika. Opa, evo ga, išla je ga, dečkić. U nju rekord će onda još malo. Tu si malo prepao. Nisam ovdje. Jesi. Pomeri si rekord za 1 metar. Za 2, 3, pređa smo ga. Ne znam baš. Ajde, Đondra, još 10 metara. Evo ga, level 3, koliko bonusa? 11.000. Šta ja rekao? 85.000. A šta sam ti ja rekao da ću dobijem? Gorivo. Evo ga, Luki moj, dođe. Što Luki beš? Petre, Boksira. spoksira. Hashtag report. Oho, desi, Luki. Daj, ovo nema ništa. Štip. Nema veze, sad ćemo kupimo motorče. Gledaj sad kako idemo. Motor Krosica, sine 150.000. To ti je u 75. Vaaaa. A sad ona muzika. Pam. Đondra je pro, on će do sutra bude bre 100 neštima da mu bude ovih metara. Šta? 1000 nešto, pardon. Šta ja sam bre pro, ja letim na ovom. Iako sam ja bio najbolji tada kad smo igrali u ovoj igrici. Ko je rekao s tim? Ja, imao najviše ovih kola. Dobro, stage-ova nisam imao toliko. Da viš ti sam Dule, neki moj drug. Pozdrav za Dušana Nedovića. Da li je Nedović? Dušana, ako gledaš ovaj klip, izvini na prezimenu. Za Dule to tamo kod Tanasko. U škole, znaš ono? Osmak. Ma ne nego Dule Petak, bre. Borcu što... Pa rekao si Dušan Nedović, to ti je onaj... Dušan Rajić, čuj mene Nedović, izvini Dule.
Pozdrav za njega, znaš kako je on ovo, znači kupio, ima zadnji stage, znaš šta ima. Ja sam imao zadnji stage i moon, imao sam još par njih, a sve sam vozila. Možda mu je stage, ostalo mu još 2-3 stage-a da kupi i vozila možda isto 2-3, znači bukvalno pređe sve da kupi. A glupo još ne može se pređi igrica. Glupo još ne može se pređi igrica. Može? Ne može. A. Pa rekao glupo što ne može. Pa dobro, tako su igrice i zanimljivije. Sve si mi sam začarao. Ali trebalo bi mi postaviti neke zadatke, lupam, a ne samo ono kao fora. A da, i sve ne može se preći. Možda imaš koliko hoćeš. Znaš ti možda youtubera Kilo? Mislim da znam. Ono što sam uđen što snima. Znam. Evo, on dečko koji je napravio Subway Surfers zove se Kilo. Tjela da ja kažem Kilo, mislim da sam, ne znam da sam rekao. To je to, ljudi. Čekaj da izađem. Da stavim na džip. Odigramo još jednu epizodu. Ajde igrat ćemo još jednu. Ne, sa ovim. Sa džipom, bre, za hranu. Ne znam. Mi počeli s njim da završimo. Odigrat ćemo još ovo jednu epizodu i to je to. Misliš partiju tu? Na epizodu. Troll. Tam. Pa vidi se sam puko, vidi se da mi mozak u igricama. Nema šta, Petar je spasao iz ovih hitno. 194, drug ti je lud. Znamo da je lud. Pa dobro, dođite provjeriti. Pa dobro, dođemo. Moj drug najbolji, kaže. Jedan od najboljih, to mora se nagovesti. Kaže da sam ja lud. Tam. Nisam ja to rekao, to je moja šauma. Šta? Štim. Šta si sad lupio, Keve ti najrođenije? Ne znam. Moja šauma. Novi rekord. Oho, pa mi smo... Vratio se Jordan po 500 parica. Što novi rekord kad sam prešao 6? Kakav novi rekord? Kad sam prešao 6 izo bonus. Bio ti sad malo pre novi rekord. Pa i ja sam video. Hashtag bug. Brate, otvorit ću novi stage. Tamo... Nećemo u drugoj epizodi ću ja ovo da snimim. Šte! Pa ću ti pokažem nekog na bazenu što sam vidio youtubera. Mislim, nije toliko poznat, ali... Ja prepoznam. Sad ćemo kupimo stage i za kraj. Evo ga stage! First the trip. Prvo putovanje. To je to, ljudi. Ako bude nešto, ako bude, na primjer, kupio neki stage ili bude bilo više para od sad, to je da znate da sam ja igrao ili ovdje sad ili kući. Tako da, izvinite. To je to, vidimo se. Ćao!